Mi imamo obavezu sutra da se pojavimo zato što je planirano prezaduživanje grada Čačka od strane tajkuna i Miluna Todorovića. Znači, da, to je pravo gradonačelniku da poveća deficit budžeta grada, što znači da se planira, da Srpska napredna stranka planira praktično da generacije Čačana vraćaju ono što oni planiraju da potroše u ovoj predizbornoj godini. Znači, u svakom slučaju ćemo se pojaviti, makar u prvom delu sednice, ako bude bilo nastavljeno to pravno nasilje, mi ćemo razmotriti sve naše dalje korake. Prosto, više nema smisla učestvovati u šaradama koji se zovu skupštinske sednice, gde je suspendovano znači svako slovo zakona, gde sud donosi protivzakonite i pored jasnih zakonskih odredbi kako šta može, kako šta ne može, oni dozvoljavaju da se koristi poslovnik i da na samoj sednici se ponašaju Srpska napredna stranka na jedan voluntaristički i krajnje nasilan način.